Pa smo pokušali mi iz budžeta koliko smo mogli, nešto smo dosta para donosili iz Republike, pa smo došli do toga da jedno 25-6 km već imamo koje je ostalo neasfaltirano. Najveći problem i za nas, a i za verovatno, to je prema Sinjoj glavi, tamo 11 km, ali put je tako zahtevan, tako preko 150 milijuna, otprilike tako tu, možda i više sad po novom, je svakak, sve poskupio. Ja kažem da je asfalt skuplio zlata, fajno na papir ispade da je tako. Imamo tu, ja tačno znam na pamet, tako, i stalno idem, ja sam verovatno jedan od retkih koji godinama ulazi da obilazi naše sela i to periodično, mislim, na svake 2-3 mjeseca ja se pojavim do sela, a problemi su svuda isti. Broj jedan, nemaju prodavnice, drugo, malo broj ljudi, sve ostalo staro. Još ako nemaju puta im dođe dete, lekar ili odluk od lekara, onda to stvarno to teška situacija. Mi smo dali običajanje jedno da ćemo do kraja mandata, a verovatno sad je malo para će nam uzeti malo bazen ove godine, ali do kraja mandata da pokušamo da to završimo. Jer ako ne može ovdje, tražimo pare tamo da je. Bitno da ne naše javno preduzeće za prvi dan je napravilo projekt, to je najbitnije. Jer više ne mogu. Ja sam radio, odem u putem iz Srbije, odem da odnesem neke projekte tamo, vamo, ovdje. Znam i ovaj, potpišu direktor Drobnjak i posle par mjeseci počne se radi. Sve se to promenilo, sad bez projekata ne može da se radi ništa. I tu je ostalo, tu taj put. Imamo gore, po gorim i svogu smo završili sve. Gore, možda samo treba se popravi ovaj prema Jelovici, mislim da to je problem, ali sve bi šumeni sa nas. Mi da pokrpimo rupe, oni prođe teški kamioni puni drveće i onda znate kako je to raditi. U srednjem visoku sad ćemo da radimo prema Dobri Dolo. Tamo je put stvar, on je bio asfalt nekada. I odvojili smo 14,2 miliona dinara da saniramo taj jedan deo. To onda imamo gore prema Pokrajnik, nemamo tu, to su jedno 3-4 km. Ja kad kažem 4 km, računam 3 ima do sela, ali kroz selo imam. Ako mi ne asfaltiramo kroz selo, kada nismo radili ništa. To je. Tu onda imamo, ovamo kad pogledamo, imamo prema Rudinje. Rudinje ima tu 3 km, Ravodeš kilometar i 200 metara ostalo. Kilometar i 200 imamo u Šugrinu. Ovamo nemamo, onda imamo ovdje Sinja glava. Sinja glava to je 11 km, imamo od Prisjana do Kamika oko kilometar i 800 metara, otprilike tako, ali 2 km. Mi smo kroz selo stavili asfaltnu masu prošle godine i pokazalo se ga dobro. I imamo gore posle Crev Delo, gore Berovica, taj način drugdje sve to, jer ne vidim, možda se negdje promaši slučajno, ali ja, ono što ja znam, kažu da znam dosta što to tiče. I to je to, evo, sad sami možda stavimo. Ali ste već pomenuli, moram da vas podsjetim i na Vojnegovac. Da, Vojnegovac. Vojnegovac, pa ja mislim da ćemo mi raditi to, taj put. Put od ovog puta, državnog puta pa do sela. Kod pruge, tu je godinama. Mi smo napravili Vojnegovac-Petrovac. Onaj spojni put. To smo radili pre neku godinu, ne, ima 10 godina. I pokazalo se da dobra stvar, autobus ide kružno, tako da nije sporno. Taj put je stvarno, to ćemo raditi, moramo da radimo, to jednostavno teško se ide. Zato što selo je blizu, nije toliko udaljeno od grada, Zaboravio sam, kažemo da Milojkovac, juče mi je zvao neki profesor, doktor, kaže da pravi sebi vikendicu, gore su, ali ne može da stignu do sela. A u selu se živi samo jedna žena, sad trenutno. Ali da je jedan, on mora da živi, tako da nije sporno. Nije to daleko, i kilometar i 200. Oni ne traže asfalt, ali traže da se malo probije mašina i završit ćemo i to. A jednostavno tu Vojnegovac je taj problem i ova sela što nemaju. Bilo problem do sada, mislim da to je problem koji se rješava.